Ručno si ovaj kukuruz orali, čiš ono, sa splugove, kopaš kukuruz, ustaneš u 2-3 sata, spremiš. Kako je bilo? Pesko se mučilo. Nije se imalo. Tu hoću, nemoj, imala sam nekog vojze, opet, buke i jade bilo. Uglavnom smo je napravili, sam sam je zidao, sam sve. Gospod će svakoga od nas staviti na takvo mesto gde možemo, ako zaželimo, da prinesemo Bogu Ocu plodove dobre, plodove ruku naših i da spasemo sebe i druge. Ona zemlja, ono mesto našeg rođenja i našeg postojanja, za nas postaje zemlja obećena. Siromaštvo, blagoslov ili breme, bogatstvo, mir i ljubav ili nespokoj. Kako siromaštvo i glad mogu da utiču na formiranje čovekove ličnosti? Koliko roditeljska molitva i ljubav prema deci izgrađuje njihove ličnosti i utvrđuje domove za sva vremena? Danas kada nešto nemamo ili nam samo nešto malo od materijalnih vrednosti nedostaje, mi se bojimo, negodujemo i padamo u očajanje i beznađe. A koliko je samo malo zapravo čoveku potrebno da bi bio čovek? Međutim, to se uči u najranijem detinjstvu. I kada se u tom periodu to zalepi za dušu detetovu, taj čovek razume život. Baš tako detinjstvo ispunjeno oskudicom, nemaštinom i neizvesnošću imala su braća Dragan i Vladan Milanović iz sela Krvije kod Petrovca na Mlavi, nekada i sami željni korice hleba. Danas ova dva brata hlebom hrane ljude u Petrovcu na Mlavi i u okolnim mestima. Koliko juče sa svojim roditeljima za hleb su zarađivali radeći najteže poslove u nadnici, više po tuđim nego po svojim njivama. Strpljenje, poštenje, ljubav, trud, istrajnost i molitva ovoj braći doneli su blagoslov Boga živoga. Njihove kuće su pune dece, a vredne i poštene ruke i dalje su ostale na svom imanju, u svom selu. I dalje su njihova pravila života ista, rad i disciplina, osnovna su načela ovih divnih ljudi. Ali ono što nas najviše raduje, to je što su i dalje kao nekada u bedi i siromaštvu i dan danas nerazdvojni, kao nekada kada su bili deca sa svojim roditeljima. Samo danas, na slavu Božju, Bog im umnoži darove svoga rada i truda. Koliko dugo ste vi zaposleni kod braće Milanović u pekari? 12 godina. Od samog početka? Pa nije baš od samog početka, ali... Kako je tekao taj razvoj njihovog rada i napretka i šta ste vi zapazili, kakvi su oni kao poslodavci? Kao poslodavci su jako korektni.
a kao ljudi, pa mogu da kažem slobodno divni. Koliko? Oni su nerazvojni kao braće. Baš da. Kako vam je palo sad ovaj period ove korone i ove izolovanosti? Jeste uspjeli da prebrodite i kao preduzeće, kao firma, a i pojedinačno kao rad? A malo teže, iskreno, ali... Snalazimo se. Kakav je njihov odnos prema vama, prema radnicima? Oni gledaju jednu porodičnu tradiciju, jedan izuzetan odnos. Upravo tako. Što se posla tiče i našeg odnosa, stvarno mogu da kažem da su jako korektni. 12 godina ste neprekidno kod njih? Da, malo preko 12 godina. To je divno, želim vam puno uspeha i da još dugo, dugo radite. Hvala. Svako dobro vam želim. Takođe. I da si prodao sve. I ako treba jedan nekom da zahvali od ti naši radnici. Mi neće ponesemo kod nas, kod kuće, mi će sami napraviti kući hleb i mesimo i bilo šta. Pomaže Bog. Bog vam pomoga. I srećan vam rad. Hvala takođe i vama. Kako je sad ovo doba korone raditi ovaj posao? Pa radi se, navikne se to sve, funkcioniše sasvim normalno. Koliko dugo ste vi zaposleni kod braće Milanovića ovdje u pekari? Pa ja radim kod braće Milanovića u pekari, ovo je već 11 godina. Bez prekida? Bez prekida. Kakvi su oni kao poslodavci, kao domaćini? Šta je to karakteristično, koga god smo pitali? Kažu da oni koji su jednom počeli da rade, kod njih nisu prekidali. Pa znate kako, ja mislim da sama reč o tome reći da toliko dugo godina provedeno na jednom radnom mestu, samim tim, sama reč govori o tome kakvi su oni ljudi. Nas je privukla to što su oni kao braća u izuzetno teškom detinjstvu ostali na selu sa svojim roditeljima i počeli da rade, što bi naš narod rekao, ni od čega, od nule, i evo stvorili su jedan ozbiljan kapital koji im je sada dovoljan da žive. Čak su i umnožili te darove. U ovom kraju ljudi često posežu i odlaze u inostranstvo. Oni su ostali. Šta bi o tom putu mislili? To težak put? Pa verovatno je to jedan od težih puteva koji su oni odabrali da krenu. I ispostavilo se, zahvaljujući njihovom upornom, poštenom i upornom radu, ostvarili su sve ovo što jesu postigli, naravno. I mi kao radnici, ja počinjem od sebe, sam izuzetno zadovoljna sa njihovim načinom saradnje sa radnik poslodavac. Kad oni su ostali i dalje na selu, čak i dalje rade poljoprivredu. To je za veliku pohvalu. Naše generacije danas često vrlo brzo napuštaju sela. Oni su pravi primjer da selo može opstati i da marljivim i skromnim radom može da se napreduje. Upornost njihova i volja za uspehom i istraživanje stalno nečeg većeg, nečeg, recimo naš poslodavac, šef Dragan, on je uvek prisutan tu za nešto novo, da se nešto ubaci, doda. Ono što je jako lepo, svi radite na istom poslu i svi ste uključeni u proces proizvodnje. Koji su vaši zadaci poslovni? Na prodaja. U jednoj pekara? Ja prodajem na pijac. Da. A vi? Na nos. Kod bioskopa. Da. I kako se organizujete, kako uspjeli da postignete sve? Pa, eto, dogovorom. Gde su deca? Gde su deca gde ste vi na poslu? Jedan deo dece s vama radi. Da, neki su u školi, neki rade, neki pomažu jednom i sve krva. Jesu nekad, kad su stigli i došli do toga da se ožene, da formiraju porodice, jesu pomišljali da se razdvoje kao braća? Nikad. Nikad? Nikad, ja sam jedan put rekla kad smo trebali kuću da pravimo.
dogovarali smo se, pravimo dve kuće, šta kažeš ti nas razdvajaš, da, nikako kažem, šta nama fali, i ovo isto kad smo pravili, trebalo se pravi još jedan sprat, ne, šta fali meni bati, i snaje se, kaže, je trve slažu i nema ništa, kaže, od drugog. Ali rad je to sve, smo i uspjeli kroz rad, kada je se temelj kopu. Ja sam i njih dve i njini muževi dođu do one s posla, ja naranim krave i što imam u poslu, pa kopam u temelj. Pomaže Bog i srećan rad. Hvala Bogu. Koliko god da se napredovalo i da se uspjelo od traktora i od radnog dela, se ne odvajaš. No nikako, djeca. Svaka čast, svaka čast. Mora se. Ovo si bio sad po kamen za dvorište. Da, tu je gdje ima voda. Ovo ste kupili plac za, jesu, za ove namene, za izgradnje. Da. A dakle dovodiš kamen? Iz Borjanka. Blizu Petrovca, da. Koliko godina ste na ovom placu ovdje, kad ste gradili ovo? Pa, tu smo počeli 2012. godine. Da, da. Ničega nije bilo. Ničega bilo. Oprvo taj tamo plac kupljen, pa je onda ovaj vamo kupljen. Da, da, da. Ovaj 2015. godine je kupljen. Da bi se proširilo proizvodnje. Da. Koliko puta, recimo, u toku jedne nedelje imate obavez da odete po drugim gradovima da razvezete? Svakog dana? Svakog dana. Svakog dana. Od jutra do sutra. Da, da, da. I radite poljoprivredu, Vlada, nešto? Da. Koliko radite? 10 hektara. Šta se je to? Pšenicu, kukuruz, suncokret. To je samo sva zemlja. I stiže se i proizvodnja za pekare i poljoprivreda. Moda. Sve na selu. Koliko ste godina imali kad ste krenuli sa ocem i sa majkom da stvarate, da idete u, pod malih nogu, u nadnicu, što kaže naš narod? Kako znam za sebe? Sve na selu, sve? Da, uvijek. Korak po korak? Uvijek. Da. Iz ovog kraja ljudi se odlučuju, odu odmah u inostranstvo, odvedu djecu, vi ste ovdje ostali, radili? Pa nismo, kad naši bili tu, mi smo ostali tu. Možda i bolje. Jeste. Sigurno ispostavio se na kraju bolje. Na okupust. Koliko imate djece vi, koliko brata? Ja imam 4 djeteta, a brat ima 2 djeteta. Da, na zdravlje. Da imate još veći Bog. Da će Bog. Da. Koliko godina ste planirali da proširujete proizvodnju? Da li planirate da sada da stanete na ovom kapacitetima? Ne, ovo su ogromne... Pa ne možda ovom da se stane. Znači, proizvodnja je velika, zahtjevna, tako da mora još da... Koliko radnika imate, li znate sad? Pa sve nas oko 60. Oko 60 zaposlenih radnika imate, da, da, da. Ona dva brata, dva mala, što kaže, dečaka seoska su sada domaćini koji zapošljavaju tolike ljudi, tolike porodice, hrane. Zaista lepo. Kad biste sad malo vraćali život unazad, naravno da je bilo teško da se radilo i da su teški poslovi bili... Pa i sada se radi. Da li biste nešto promijenili? Da li biste nešto... Ne, zašto bi mijenjali? I deca sa vama rade ovdje? Obavezno. Sva deca? Da. Neka u školu, neki rade, koji završaju školu, mi već počet rade. Moj sin Fića, on već radi. Da, da, prelepo, prelepo, prelepo. I malo zemljoradnju sa vama? Da, svi oni pomažu, svi vole da rade poljoprivredu. I svi znaju da voze traktor, da rade. Je li bilo i ta teško na selu kad ste došli? Ovdje? Da. Kako da nije šta, kad si sa... Šta ste radili svi? Po skravama smo orali, ručno si ovaj kukuruz orali, čiš ono, sa splugove. Sve ručno? Po sve ručno. Kopaš kukuruz, ustaneš u 2-3 sata, spremiš. Je li imao ili imao veliko imanje? Čuti. I... Slaviš, li imao veliko imanje kad se došlo? Nije imao 3-2 i nešto hektara, ali poslije smo kupovali malo po malo. Nekad kravu prodamo, nekad ovo, nekad ono.
Šta mislite, Lado, šta je to što kod našeg čoveka danas prelomi da donese odluku da ode u inostranstvo i da ostavi rodni kraj, da ostavi kuću? Vama nije bilo lako u početku, vi ste imali vrlo tešku situaciju. Da. Pa ne znam šta bi znao da ti kažem šta ih tera da odu. Sigurno nemaju posla, nisu mogli se zaposle ili male plate, veće plate tamo i to. Je li bilo neko detinjstvo, baš da ste trpili da nije imalo za osnovne stvari? Bože, zar malo? Hiljadama put. Od škole pa na zanatu. Da, da su drugi, da su, da su drugi drugari imali, da vi nešto niste mogli da priuštite. Bože, pa kako? Ništa. Škola vam plaća autobusku kartu, sve. Osnovna škola? Dobro. Nismo imali pare za kartu, za autobus. Sve škola nam plaćala. Koliko znači podrška majke i oca u tom podrška? Kako ne znači? Ljubav, podrška? Pa to ti najosnovnije. Da. Znači, da nije njih, ne bi to ni bilo. Jeste zadovoljni koliko ste postigli do sada? Kako nismo zadovoljni, zadovoljni. To se na vama i vidi, kad je porodica na okupu i na vašoj djeci se to vidi. To je najbitnije, u svemu tome to je najbitnije, kad smo svi na okupu, puna kuća. Sve se nekako u posljednje vreme razjedinjuje. Vi ste divan primjer da se može uz strpljenje, uz korektan rad, da može da se ostane, da se opstane, čak i da se zaradi. Dragane, pomaže Bog i hvala što ste nas primili ovdje u proizvodnji vašoj, koju ste, što kaže naš narod, sa vaših 10 prstiju, sa bratom, sa ocem i sa majkom stvorili. Bogu hvala, dobrodošli i uvijek ste dobrodošli. Koliko godina iza sebe ima firma Milanović? Firma Milanović iza sebe ima skoro, malo fali, 19 punih godina. Da, kako ste počeli? Pa počeli smo relativno teško, bez puno ulaganja, sa jako malo sredstava novčanih i tako da je taj sam početak bio težak. Na selu, u Kraviju? Ne, počeli smo u Petrovcu ovde. U selu je bila prva pekara gde nismo ništa proizvodili, mi smo pekli pečenje. Tamo je bila prva pekara, a onda smo ovde u gradu počeli sa ovom proizvodnjom hleba, peciva, tačnije samo peciva. Da, i brat i vi ste pekari? Da. Da, to je zanat ili škola? Da, mi smo radili, učili zanat u Beogradu, posle toga smo rešili da otvorimo našu pekaru. Kako vam se čini ovaj život na selu i ovde u Petrovcu na Mlavi, u okolini, dosta mladih otišlo na stranstvo? Pod nama je ovde. Mi smo seoska deca. Nama je lepše ovde nego u gradu. Niste imali. Da. Bilo je teško. Da. Sad, hvala Bogu, imate, da. Možete se reći i više nego što vam treba. Da li je sreća u novcu i u materijalnom ili ne? Ne, u ovom je sreća. U nije, samo u tjeci vidiš, u nije. U slovci. Pa ja sam tebi spričala kako smo kupala temelj, pa mi se motale kako. Mi smo kupali, ja i ona počeli smo pekara. Ode. Tu? Da. U Namirnicu. Rekla mi da me to čemu. Sve ručno sami. Sve rano. Ja i ona, 50 marki u džepu imam. 50 marki, nemam još. I ovde kod komšije sam prebacivo neki cement i on mi kaže, imam ta cement. To se pocijepao što je... Da, isto no. Da, pa i preteku mu i dobar cement i to. I onda ne, on u Švajcku kad će dođe zviđa, on u Kažunju to nosi. Ja sam imao ti 9 grata cement. I tu počnemo, imao sam neko gvojze. Opet. Kako se našao? Vuke i jade bile. Uglavnom smo je napravili, sam sam je zvidao, sam sve. Ovaj kraj je poznat po odlivu stanovništva u zemlje zapadne Evrope za finansijskom povoljnom situacijom i za materijalnom egzistencijom. Oni su ostali i sa svojim roditeljima su od nula, što bi se reklo, počeli i nešto uspjeli da uradi. To ne bilo šta, ovo je izuzetno blagosloven posao, ali i toliko su podigli nivo rada da sada možda i pola opštine snabdevaju sa pecijom i sa hlebom. Snabdevaju i trude se i vidim da je i u budućnosti plan da se proširuju i da zapošljavaju više radnika i
zaista sve pohvale za njih. Petrovac na Mlavi sa okolnim mestima, odnosno selima koja pripadaju ovoj opštini, pored svih specifičnosti po kojima je poznata, ipak mi ovaj put ističemo jednu, a to je veliki broj ljudi ovoga kraja na privremenom radu u inostranstvu. Austrija, Nemačka, Italija, Francuska, Švajcarska, za lakšim i lepšim životom, za bržom i većom zaradom. Ko nije otišao, ko je ostao, pokušao na svojoj zemlji da opstane u ovom kraju i u takvim okolnostima, zna šta je borba i muka. U Petrovcu nije svejedno nemati, kada svi imaju. Braća Milanović, Dragan i Vladan su ostali i uspjeli su. Slava Bogu. Dužni smo, kao narod, da ovakve divne primjere ljudi u našem društvu primetimo, da ih pohvalimo i da svoju decu takvim primjerima učimo. Inače, zašto bismo se nazivali ljudima, decom Božijom, i koja će nam zemlja biti dobra i sa kakvim ljudima, kada nam naša sa ovakvim ljudima nije dobra, a predivna je, slava Bogu. Ona je nama obećana. Koja je vaša poruka i šta deci savjetujete, vaše deca rade sa vama ovdje u proizvodnji? Ja i svoje deca i drugoj deci savjetujem da želja za uspjehom ne može doći sama po sebi. Znači mora trud, rad, dosta zalaganja, odricanja, dosta čega, upornost. Mnogo vam hvala, želimo vam puno uspjeha, pre svega dobro zdravlje i ovakvu slogu u kući i domaćinstvu u svom rodnom mjestu i svom rodnom kraju. Hvala i vama sve najbolje želim, drago mi što ste nas posjetili, želim vam puno sreće i zdravlja i uspješnosti posla. Želim, Dragane. Hvala.